Amerika raspada da bi vruć krompir podneo, a i kontradikcija je da će Hillary Clinton, ako pobedi za 3 meseca izazvati rata, njena stranka vlada, i Obama i onaj Bill Clinton pre 2 decenije nisu izazvali nuklearni rat. A sad se digla pompa da bi ona za kratko vreme izazvala. I šta mislite o tome, to mi je kontradiktivno. Da, proces je išao kao ka sukupu za vreme Hillary, inače pripada satanističkim organizacijama i taj satanizam je došao na, ajde kažem, u tu fazu da je bio neminovan sukup. Ona je išla ka tom sukupu sa Rusijom i ceo proces je takav bio. Međutim, pitanje je zapravo vezano za Trumpa je da li može Trump da spasi Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države su najugroženija zemlja na planeti kako god se mi osjećali. Oni su država koja je fantomska prvo, fantomska, antiistorijska država, to je napisao Thomas Molnar u knjizi Amerikanologije, jako zanimljiva knjiga u tome. Ima 3 procesa koji su opasni za Ameriku, a to je proces islamizacije, proces pokušam latinizacije, pošto su ovdje dole, isto i afrikanizacije. To je afrikanizacija, zašto su to važni? Znači, Južna Amerika praktično sve vreme kidiše da uđe u Ameriku, zato imaju problem preko Meksika i ono, da li će biti zid, neće biti zid, ko će prepilivati reku, da li će preživeti to, ali u svakom slučaju u Americi beli čovek je već ugrožen, deca u školama ne liče na belce, mislim sve su, što bi rekli, samo nisu belci. Oni imaju jako veliki problem, znači ne zna se šta je gore, da li islamizacija, vi znate da su gotovo svi crnci prešli u islam, dakle jako veliki broj. Čak kada je Dragoš Kalajić bio živ i pisao ono Američko dno, on je navodio primere koliko ih se u toku godine, ja mislim tada je bilo 400.000 crnaca pređe u islam. Takvi procesi su pogubni za, sa jedne strane na procese inače u Sjedinjenim Američkim Državama, znači ja i njihovu kulturu, na sve ono što su oni. Znači oni više ne liče na Amerikance koji su osvojili taj divni zapad i tamo se naselili, ništa više nema od toga. E sad je ovde najveći problem bio što je Hillary znala zajedno sa Obamom šta treba na koga da bace taj svoj informacijni sistem, a ovaj se obratio narodu uopšte, ono, najnižem sloju. Ja mislim da on to ne može da zaustavi. Zašto ne može? Zato što je oni koji rade u glavi Sjedinjenim Američkim Državama, oni koji su odlučili da Sjedinjene Američke Države budu takve kako jesu ugrožene, nisu Amerikanci. To su ti u sistemu Velikog brata, to su ti, ajde, u masonskim organizacijama, one koji vladaju svetom. To je ta neka jezuitska elita, kako god je nazvali, opet vavilonska i ta elita koja je opasna. Sjedinjene Američke Države spadaju, a narod posebno američki, u najzaplašeniji narod na planeti. Oni očekuju odmazdu, oni imaju problem što su imali kratku istoriju, a mnogo zla su načinili i ne zna se da li će, ko će im se preosvetiti za ono što su do sada radili, tako da imaju stalni strah. Ako se sjećate onoga, Rusi dolaze, pa i film Rusi dolaze, pa mislim, oni imaju veliki problem šta će se sve dogoditi sa njima. A da ne pričam da su se oni branili, recimo Kennedy je pokušao malo da ih odbrani i odmah je stradao. Dakle, neko ko pokuša da spasi Sjedinjene Američke Države, vidjet ćete kako će izgledati ubrzo, ako ovo sve dogodi što je predvidivo na planeti, svi ti novi procesi, posebno sukobi, kako će oni teško da održe sve te zemlje na okupu. Jer i ovo što je uradio Trump, prvi njegovi potezi govore o tome da će imati veliki otpor baš u Sjedinjene Američke Države.
već počeo. A ne može dva puta, znači, dva puta. Ne sam komentar, ne pitaj. Trump je onda dežurna budala. Ne može. Ne može. Gledamo sve te veze. Recite vam, profesore, molim vas, vaše viđenje onoga, vaše viđenje razumevanja evolucije onako kako nam je Darwin prezentirao, šta je vam to dobro rekao, šta nije, i kako vi razumete tvrdnje pojedinaca da se eto, evolucija dešava onako od prirode ciklično, u jednom bezvremnom momentu, i šta još mislite o tim takozvanim intuitivnim znanjima koje, eto, nekako usposobno se dobro pojavljaju. Znači, govorite o teoriji evolucije? Da, baš to. Teorija je ona koje, o kojoj je govorio ovaj gospodin Darwin. Baš to. Ja mislim da je Darwin stvarno promašio. Pa ja odrekao se. Pa dalje. Pa ima, šta je problem? Šta je tu problem? Jeste on naučnik, sad kad njemu čast, ono što ljudi ne znaju o Darwinu je da je on bio i ovako dosta verujući čovjek. On je uopšte bio naučnik tog ova da za Boga nije znao. On je bio verujući. Pitanje je šta je došlo od istine ili od činjeničnih stvari od njega na ovamo. Ono što je greška u teoriji evolucije je zapravo su prelazni oblici. On to nije znao, ali kasnije se dokazalo da svi ti prelazni oblici gdje on misli prelazak recimo iz riba u vodozemce, da su to bili neki skokovi, u stvari nisu, zato što sve to postoji na planeti i dan danas. Vi kad gledate neke televizijske emisije, pošto je nauka dosta napredala, bar tehnički, pa kad gledate onaj svet monstruma u okeanima, mislim, koje gledaju, to su fantastične emisije, sve, znači, i ptice kao prelazni oblici su postavili, jednostavno je bio sve vreme kontinuitet i ne postoji to da se nešto dogodilo nekog momenta kad je ovaj negde isplivao, onaj zadržao se toliko i nešto, ništa od toga. Definitivno svi oblici su postavili od početka, što znači, ako verujem u stvaraoce ili kreatore ili tvorca svega postojećeg, on je to sve odmah stvorio. Tako da teorija njegova pada u vodu upravo zbog toga što postoje svi u kontinuitetu i zato je istovremeno postoje i Bog i čovjek i majmun, a ne nešto što po njemu treba očekivati da će majmun da se nekim vremenom pretvori u čovjeka ili nekakvom dogradnjom ili eto, evolucijom ili nekakvom razvojem. Znači, mislim, nama je ispričano mnogo toga što nikakve veze sa pameću nema. Evo recimo, pošto je ipak u 21. vek i mnogo toga je među vremenom dokazano, on je tu pao. A što se tiče tog nekog intuitivnog znanja, da, ja mislim da postoji i to znanje i to se dokazuje najlakše na deci, po meni. Dakle, vi možete kad vidite neku decu, skoro sam gledao neki film, da možda verite u nekom uzrastu da dete tako igra ili da svira na nekim instrumentima neverovatnu muziku. Možete samo da objasnite to, ako je mali, sa 3-4 godine, možete da objasnite samo da je to stara duša, pa bi teozofska priča bila stara duša. Dakle, šta to znači? Nikola Tesla je dobio informaciju od onog drugog dela svoje duše, uvek jedan deo duše ostaje u duhovnoj sferi, ta duša koja silazi u telo bude od 30 do 70%, sve zavisi od zadatka. Ali, znači, kad vi nekoga vidite, tako malog wunderkinda, tako zvanog, da zna nešto što nije moguće da zna, možete samo da objasnite na taj način da su da informacije mu daje njegov deo duše koji nije tu, znači onaj koji je ostao u duhovnoj sferi, gde god se to nalazi, da li u paralelnom svetu ili kako je Limencov kaže da je to negde oko 100 km od mjeseca, da postoji jedan sloj
pisali su mnogi o Svedenborgu i slični o tome. Ali u svakom slučaju je važno shvatiti da smo mi bića koje ne primamo informacije samo fizički, ne primamo i tako što smo pročitali informaciju, nego mnoge stvari znamo i to vi vidite opet na deci. Kada dete zna nešto što mu niste rekli. Ili recimo, znam za jedno istraživanje kada su deci valjda u vrtiću dali lutkice različitih boja, sve boje koje postoje, različite boje. Niko nije uzeo recimo crnu lutku, svi su neke one šarene, lepe, i svi su išli prema tim lepim bojama, a niko im nije pričao ništa o bojama. Dakle, ovdje je reč o tome da su bili tog uzrasta, da nisu učili o bojama, koja je crvena, koja je ova, koja je lepa, znači ništa, nego na čisti podsjećaj su išli prema tome, što znači išli su prema dobrom, prema svetlijem, prema nekakvim vrednostima, a to govori opet o informisanosti, znači ne postoji ništa bez informacije i to je informacija. Boja je informacija, ona je i frekvencija. Dakle, mi dobijamo informacije bukvalno u toj nevidljivoj sferi prevashodno preko frekvencija. Dakle, to su vibracije od kojih je sastavljen kosmos. Znači, kad kažemo da je informacija misao, da je nosilac informacije, onda ti naše misli, budući da im je domet jako veliki, jer su oni u niskim frekvencijama, odnosno u oblasti ekstra niskih frekvencija, onda mi praktično, domet misli je gotovo beskonačan. Ta misao ne samo što nas vezuje za ovu planetu, nego ne znamo sa čim sve u kosmosu, jer se zna o mislima da najbolje funkcioniše pod rezonansom, da smo mi u rezonansi, naše misli su u rezonansi sa planetom Zemljom, što bi rekli one koji vole Zemlju, sa majkom Zemljom, i da, znači, vibriramo u istim frekventnim opsezima, i to je Nikola Tesla, što bi rekli za njega, kažu da ovo pomoću štapa i kanapa, jer nije mu sve te instrumente koji su danas poznati, posle su Schumann i ostali naučnici to samo potvrdili, što je Nikola Tesla dokazao, zajedno u vibraciji, odnosno frekvenciji, frekventnom opsegu sa ionosferom, i ne znamo sa čim sve u kosmosu. Mi ne znamo šta sve u kosmosu vibrira u tom frekventnom opsegu da bismo mogli da pričamo o tome. David Bohm je recimo govorio o hologramskom svemiru, isto je rekao da svaka informacija istovremeno, znači to je bukvalno bez kretanja, kažete, kažu da je brzina svjetlosti najveća, ne, um je najbrži, i opet Nikola Tesla rekao i koja je brzina uma, ali ja mislim da brzina za um ili za misao ne postoji brzina i da se misao ne kreće. I da su zapravo informacije onog momenta kada vi izgovorite tu informaciju, ona je svuda u kosmosu, ali baš svuda. Kao što, i to možete opet na jedan kroz primjer da se objasni, Rupert Sheldrick je radio sa pticama i sećam se jednog primjera sa plavim senicama. Ja neće, to sve piše u svojim knjigama, da znate, to piše u ovim mojim radovima. Sa plavim senicama su pravili istraživanje i dogodilo se da su plave senice, one koji prate, kad su neke ređe ptice, to važi za beloglavog supa ili slične ove ptice, ovi koji su pratili plave senice, sve do jednog dana pišu oni sve šta jedu, koliko žive, kakav im je život u toku dana, kakva je komunikacija itd. Jednom se desilo da jedna od plavih senica u Holandiji prokljuca onaj staniol na flaši od mleka, i tog momenta su sve plave senice, gdje god su vidjeli flašu sa mlekom, da je tog oblika bilo isto prokljucaju i pili mleko, pre toga nisu. Znači, istovremeno su svi zabeležili u toliko sati je plava senica pila mleko, a nisu pile pre toga mleko. To govori, ima neki fenomen 100 majmuna, isto čuveni, to govori i o čuvenom bistrom Hansu, konju koji je znao da broji i tako dalje.
Znači, to su neki fenomeni koje mi nismo istražili. Jeste Sheldrick daleko došao i sad ima jedna divna knjiga koja govori o duhovnosti životinja, možete sad zamisliti. A mi uopšte ne znamo da životinje imaju dušu. Koliko smo bezdušni prema životinjama koje imaju dušu. Dakle, ovde je reč o informaciji. Tako da mi primamo informacije sve vreme i imamo upravo problem što nismo opušteni do te mere i ne poštujemo informacije koje znamo, na koju putak kaže, osobno ženska intuicija je čuvena, kaže, pa ja sam to znala od početka. Znači, kad nekog kaže, ma čim sam ga vidjela, znam sam da je to. Znači, sve zna čim vidi. Ovde je reč da vi čoveka stvarno, pošto sam mi ta bića, mi smo energijska bića, vi čitate ljudima iz očiju. Dakle, oni kad vam skreće neko pogled, znači nešto krije, ima problem. Ali inače, ako gledate čovjeka u oči, vi tačno znate i da li vas voli, i da li vas mrzi, i da li nešto krije od vas, sve. Znači, i zato što su oči ogledali u duši. Suštinski, mi ne primamo informacije samo preko medija, čitajući u razgovorima, nego tako što imamo. Mi smo otvoreni sistem koji prima neprestano informacije i vidimo, recimo, što kaže u našoj religiji, u hrišćanstvu. Kaže, misli srca. Što znači kad ti kaže neko misli srce? To misli srce, srce misli. Ali pazite, isto je dokazano naučno. Da mozak misli, da srce misli i da ćelije misle. Znači, naše ćelije su umne. Mozak je uman, srce je umno, ćelije su umne. Ako je sve to umno, vi zapravo možete da, kao što radi Genadija Jakovljivu Stemniku, a i Grabovoj, koliko znam, dakle, to su, on se obraća svojim ćelijima. On ima opštenje, što bi rekli, sa ćelijama i nešto im govori i one slušaju. To je jako važno da postoje, znači, metode gde vi možete misleno da utiče na to telo, to se zove psihosomatika, ali ovo kontrolisana, a ne ono što nas razdešavaju informacije, budemo u šoku, kod stresu. Mogu, ja se izvijem utiče. Je li bilo već jedno? Ne, nijedam. Onda je prvi put. Ali, ne možda gledam sve vrijeme u nju, pa mislim da je kod na prvi put. Pa sve je mogu u zadnjem redu. Bila sam ponukana pitanjem o evoluciji dana. Da li vi smatrate u faraonima pre nas, ne govorimo o dimenziji vremena prostora, iluzije vremena prostora, ali je onima ranije su postoje razne civilizacije. Da li smatrate da je u pretpostavljenoj situaciji, pošto smo ostali, mi danas radi intervencija na DNK strukturu? Trenutno nek se to zove bioinženjering, i da li je vremenom viši duhovni redovi ili kako je god zvali, da ne ulazim u sad terminološke odrednice, je bilo tih intervencija na DNK, osvrćem se na ove ikonu Belog Anđela, sad ono ne znam iz kog manastira, gde su dva... Ne, tu, to je... Dva leteća objekta, Gabrielo najavljuje Bogorodici, za koga ja smatram da je više duhovni red, pošto sam, ne pripadam religijskoj dogmi, najavljuje Bogorodici bezgrešno začeće. Tom prilikom iz ta dva leteća objekta se šalju snopovi u predeo pinealne žlezde Bogorodice, znači na treće oko. Da li smatrate da tu ima, a nas je to između ostalog Belog Anđela poslalo u svemir, da li mislite da je to, recimo, i bezgrešno začeće? Uopšte, intervencije bilo koje vrste na DNK sistemu su bivale, jesu i naravno bit će. Kao što su sad rekla, ajde to vedemo pod, na primjer, trenutno bio inženjering ove ili one vrste. U okru, recimo, i psihotronike ili tako slične pojave. Malo je nedavno. Nije lepo svijeti, ja se izvinjam, to što odgovorite, pošto društvo već počinje, i svako ima neko svoje vreme, molim vas za vašu donaciju, vi ćete govoriti, a Zoran će sakupiti taj vaš novac koji je dragocen, vi ste naši jedini donatori, mi se ne obraćamo ni Vučiću, ni drugim državnim organima, mi od toga
se izdržavamo. Hvala vam unapred. Ali možete da pričate. Možete pričati, to ne znam. I sedite, brate. Sedite i možete da sedite. Sedite i pričajte. Pa ne mogu reći da me vidi. Pa kako, pa vidi. Čuće, bitno je da se čuje. E, da znate, ovo je poslednje... Poslednje pitanje, poslednje odgovor. Prošlo dva sata. Da. Nekome prošlo. Pa ne, sećate se svaki put vas pitam ili imate vi ključ. Kad ste vi u pitanju, mi sve zaboravili. Mi sve zaboravili. Da, ali ima ovde ljudi koji nisu bili, pa im nije objasnila Grška šta je, zašto ona to skuplja. Sa što skupljamo? Pa, rekla sam da su to donacije. Ali niti rekla u kojem iznosu? A, 200 dinara. E, pa da ti... Znači, možda neko misli da... Ne, niko ne brani više, ali kažem. Da vam kažem, pitanje je zaista jako zanimljivo. Tišina. Vidite da vi jako dobro poznajete to s čim ste tako pitanje postavili. Ja sam u stalnoj komunikaciji sa jednim čovjekom iz Moskve, zove se Božidar Milosavljević, i sad on meni poslao mi jednu knjigu o saznanju. Je vrlo zanimljiv čovjek. Ja sam razmišljao, što mi je neke pesme šalje, mislim, ima neku pesmu je napravio, posle tumače što mi zvuče. Ono što mi je zasmetalo kod njega je što je on prihvatio stvarnost onako kako jeste. Znači, gledno on prihvata, na primer, Isusa Hristusa i sve ono, sve što je naučio u školi, on je to prihvatio. Znači, to je ono što mu ja zamenim. Ja mislim da smo mnogo toga u školi učili što nije istinito, pa je problematično. Ako vi to razrađujete što nije istinito, onda je pitanje na čemu zasnivate svoje zaključke. Ali, jako mnogo zna. Mnogo zna u odnosu na druge ljude, pa može od njega da se mnogo nauči. A posebno o tome kako funkcioniše kosmos. Šta se događalo kroz istoriju i koje se je uticao? Evo recimo, ja kad vi kažete Majka Božja i govorite o začeću bez... To ne vjerujem da je bezgrešno začeće, nego samo... Da, ali evo recimo, po meni je, nisam nijednom video to, mislim, nisam do sad doživeo da se neko rodio u moje vreme tako, bez... kontaktno, i tu mi je nešto jako sumnjivo, mislim da. Tako da to ne mogu da, ni na koji način da shvatim, pošto se još isti fizikalac u toj sferi. Dakle, to. Ali ovo da li je moguće utjecati uopšte da se menja nešto? Sad, ako pričamo o nekim hijerarhijama, vi možete govoriti o hijerarhijama dole ili ovde na zemlji, i kroz religije imate često što je dole, to je gore, i obrnuto, što je gore, to je dole. To su teozofi jako često spominjali, ali i u našim religijama. Imamo i naučnike koje to stavljaju, ja znam neke. Da ne znam da li su naučnici ili kvazi naučnici, to ne znam. Ali u svakom slučaju, ta priča postoji. E sad, kako je sve moguće uticati na čoveka i kako se može menjati, preko čega se menja, na koju čakru se utiče, gde sve informacije mogu da nas menjaju, to je druga priča. Ali mogu da vam kažem da naučno gledano, iz aspekta poznavanja ruskih naučnika i ono što oni rade, znam za psihosondaže, primjer radi, koje mogu da menjaju ličnost, to je sad već mnogo bliže nego sa daljine, ali isto je važno da je moguće i menjati ličnost na daljinu, znači uticati na daljinu. E sad što, ako zamislimo da postoji stvarno ono gore hijerarhija kakva je dole, i ako mislimo da kad duša ode, na primer, u svoj duhovni svet, i tamo, pošto to pišu ljudi, kako je teozofi pišu, na primer, Michael Newton priča o tome kako duša doživljava taj svet i gde je sve bila, onda ispostave da se ona gotovo isto
ponaša u onom tamo duhovnom svetu, jedino što nema materijalni oblik, nego ide isto i učionice, biblioteke, ide pred veća razna, objašnjavaju se kako oni sve izgledaju, kako su obučeni, u kojim bojama i sve te stvari. I nigde nema Boga. Znači, u celoj toj priči niko nije, u nikoj priči nigde nema Boga. Zašto? Zato što je Bog očigledno i u toj stvarnosti sve prožimajući i sve prisutan. I ne može on da sad, da smatramo na kraju ako je kod nas zemljana car glavni i nema iznad cara nikog kad u carstvu, onda ne može da mislimo Boga da je on glavni u duhovnoj sferi, jer on ima ispod toga hijerarhiju, ali ne postoji neko koji je, ajde kažem, taj glavni, jer on je svuda, on je u nama. On, recimo muškog roda. Ali da je moguće uticati, znači, i to prevashodnom informacijama, to je dokazano naučno i pošto ja imam neke iskustva sa tim stvarima kako misli mogu uticati na daljinu, to je dosta lako dokazivo, dakle, mnogo su moćne i daleko sežne naše misli i moguće je da oni ljudi koji više znaju utječe na ovu stvarnost, ali ovdje problem u tome, nisu ljudi istog karaktera, ovdje na zemlji ima 7 nivoa ljudi, ja sam recimo u svojoj knjiži ovo, ja mislim da se zove, da, kako izlečiti zapad, čak i govore o tipovima ličnosti i tipovima inteligencije što se nauče u školi, pazite, tipovi inteligencije se nauče u školi, a tipovi ličnosti se uče, a diže si je, valjda, usvojen ili Mizver, sa 5 tipova ličnosti, ja sam dodao još 2 u nekoj svojoj teoriji, i kad uzmete to 7 puta 9, 63, je već jedna matrica koja je vrlo ozbiljno može da usložava, ajde da kažem, stvarnost u kojoj se mi nalazimo, to je 63 pristupa životu, a da ne pričamo o nekim drugim pristupima, ali eto recimo svaki ti 63 pristupa su dovoljno da ovo bude konfuzno. Kada niko ne brine o nama, kada nemamo vlast koja brine o svom narodu, kada nemamo vlast koja nas uči da mislimo, nemamo vlast koja nas uči što je duša, koja ne brine o našem pismu, ne brine o našem jeziku, a to su važne stvari nego sve ovo što mi pričamo. Znači, ekonomske stvari su čista fizika. Mi možemo, čovjek konačno može bez 90% stvari s kojima raspolaže. Znači, on može svega toga se osloboditi. Ali od suštine je važno ko smo mi i da se osjećamo do te mere da brinemo o sebi. Ja sam optimista, da znate, i smatram da će se to jako brzo dogoditi. Pazite, prvi put da sam govorio o nestanku Velikog rata 2012. To je bilo 2007. godine. Već je 2012. godine se mnogo toga promenilo, znači za 5 godina se mnogo promenilo u kosmosu, ali se i ljudsko biće promenilo u dobroj meri, a ono što, na čemu zasnivam taj svoj optimizam, sve više ljudi koji znaju i sve više ljudi koji mogu, dakle, da utiču na procese, naravno da ne moraju da budu u sistemu, dovoljno je da tu svoju moć iskoriste za dobro, dakle da nešto urade, da se koriguju događaju, mogu se praviti, to je temelj koji je dokazao u svojim knjigama, da možete korigujete i buduće događaje. To je jako važno. Hvala vam na pažnju. Sad ima dve više, pošto je jedna izašla u petak, a jedna u ponedeljak danas. Zašla je moj doktora, nisam već morao da se rekao sam, obratite pažnju, poslaću vam, izađite na sajt, pogledajte i sad dobijam povratne informacije, hvala ti što si nas upozorila, oduše. Samo kad bi mi kupo... Mi smo došli stikovati u ovom sadu.
Danas, kada...